A Studio Moderna u tržnom centru Delta City večeras organizuje predavanje Maje Volk na temu kako sačuvati trajno zdravlje. Maja Volk, inače profesorka dramaturgije, fado muzičarka, umjetnica, voditeljka i književnica. Naša je gošća ovog jutra. Dobro jutro, Maja. Dobro jutro, hvala, hvala. Vjerojatno sam nešto proskočila od ovih. Pa ja uvijek sad kažem, pošto malo nezgodno toga krene ta lista da se čita, da kažem ja sam čovjek. I to je možda mnogo viša kategorija nego profesori, majke i tako da čovjek je sve zajedno. I najbolje. Samo kažete Maja Volk, čovjek, to je to. Da. Majo, koliko ste često u Crnoj Gori? Kad ste bili posljednji put? Posljednji put sam bila 97. godine kada smo Nikola Popović, pokojni i ja, spremali film Jelena Savojska i trebalo je to 99. da krene, udarilo bombardovanje. On je međuvremenu umro od raka, propao ceo projekat, ali tad sam intenzivno dolazila u Crnu Goru i baš sam obilazila lokacije i već. I od onda nisam bila i ovo mi je potpuno da novi grad, znači zaista fantastično. Da, dosta toga se promijenilo. Evo, večeras, kao što rekao u najavi, održat ćete predavanje kako čuvati trajno zdravlje, pa na samom početku da nam kažete šta je osnova zdrave ishrane. Ishrana je samo jedan par rukava u cijeloj priči o zdravlju. To je jedan vrlo ozbiljan posao, jedno 3-4 sata dnevno prioritetnog bavljenja sobom, ako hoćete da istrajete, sačuvate i da budete efikasni na svim drugim poljima. I to podrazumeva ishranu kao najbolje ćelijsko gorivo, znači gorivo na kojem idemo, a najprirodnije je i za ono zašto smo dizajnirani je sirovobiljna hrana. Pošto od 8 miliona poznatih oblika života na zemlji, 7.999.999 ne kuva i nije bolesno, a samo mi termički obrađujemo svoju hranu i mi smo najbolesniji na planeti. Pa ako vi ne vidite vezu između te dve stvari, ja ne bi dalje da pričam. To je jedno. I drugo, to je bazna hrana, lako se vari, imate onda uvek prazan stomak, prazna creva, krv puna energije. I to je cela poenta što se tiče ishrane, živom biljnom hranom. A drugi deo je fizička aktivnost, što si stariji mora više se vežba. Znači, jedini način da se očuvaju kosti zglobovi je vežbanje, a ne samo uzimanje suplemenata. I to tri vrste, mora da se vežba kardio, da bi se punili kiseonikom, trčanje, hodanje, bicikl, trenažer, da? Vežbe snage sa malim tegovima i vežbi stezanja. Znači, što sve životinje se proteže, tako dalje. I kada sljedeći put učiteljica u školi bude grdila dete što se proteže na času, treba je kazniti. Jer je to neprirodno sedeti 40 minuta nepokretno u školi, a najbolje je upravo to protezanje da bi se oživjeli mišići. I treća stvar je rad na psihi, rad na osjećanjima, da se ukinu psihički otrovi. Ja zato 12 godina ne gledam televiziju, ne čitam novine, iako radim na televiziji, ali prosto doziram, pratim ja na kompjuteru ono što me zanima, ali jednostavno ne dozvoljavam, uključujući i ljude, da mi psihološki otrovi nekako pokvare dan. Majo, vi ste uspjeli da pobjedite tešku bolest upravo zahvaljujući takvom načinu života. Da. Koliko dugo se vi hranite baš, koliko dugo konzumirate samo sirovu hranu? Ja sam na sirovoj biljnoj hrani od 2008. godine. Znači, koliko ta će da bude... Sada 8 godina. Tako je. I zato i pričam što ne želim da ljudi prođu ono što sam ja prošla. Da sam ja znala ovo što sad znam tada, ne bi dozvolila ni operaciju, ni hemiju, ni radijaciju. Ja sam srećom osjećala nešto pa sam pobjegla i kad ljudi kažu da sam ja hrabra, ja se smijem, ja sam živa zato što sam kukavica, ja sam pobjegla sa hemioterapije, da sam ostala ne bi me bilo danas ovdje. I to vrlo, vrlo odgovorno kažem i tvrdim, zato što se medicina moderna, koliko god trudila, ne bavi uzrokom raka, ne bavi se prevencijom. Nije prevencija odlazak na kontrolu lekaru, to je regrutacija pacijenata. Prevencija je ishrana, vežbanje, rad na sebi, na pozitivnom razmišljanju, na osmišljavanju života. Moje iskustvo je kogod je hteo da živi, kogod je sa velikom strašću i ljubavlju krenuo sebe da menja i shvatio da su njegove bolesti posljedica njegovih loših navika, taj je ozdravio. Taj je naučio lekciju i prešao u drugi razred. Ovi ponavljači, šta da im kažem, koji su, znači, stalno se okreću u prošlosti, nikako da shvate da nije bolest nešto što pada s neba, nije to bakterija, nije to virus. Rak je nešto što mi sebi pravimo, što ono narod kaže, pojeo sam sebe od muke. Prema tome, kad krenete da radite na toj muci i kada razumete sebe i kad priđete bolesti sa ljubavlju i razumevanjem, a ne sa agresijom, mržnjom i tako dalje, onda ste na super putu da se više nikad ništa loše ne vrati, jer vi imate kontrolu nad svojim zdravljem. Da.
Šta je vas navelo? Eto, imali ste jaku motivaciju da krenete da se hranite samo sirovom ishranom. Koji je bio taj ključni moment da promijenite svoj način ishrane? Pa upravo to saznanje da medicina ne zna mnogo toga i da zapravo bauljaju u mraku i kada su oni meni rekli, mi kad bi znali da se to neće vratiti, mi vas nikad ne bi mučili ovima. Kažem, pa šta vi znate, ne znate zašto, ne znate da li će se, najvažnije stvari. I onda sam se obratila najzdravijem čovjeku koga znam, a to je moj prijatelj i psiholog, psihoterapeut Dragoslav Grujičić Gruja, koji je na ovoj hrani preko 20 godina i koji ima sada 80 i posljednji put je bio bolestan 1978. I jako je bizaran i malo čudan za ljude, zato što je neobičan. Ja sam otišla zato što znam, hoću da naučim i kao dobar đak sam uvijek voljela znanje. I onda je on mene jednog dana ponudio tom hranom u blenderu spremljenom, što je meni onako izgledalo kao kaša neka, vrlo neprivlačna. Ali poslije dva sata sam ja takav napad energije imala da nisam mogla stanem uopšte. I onda sam rekao, ovo mi se sviđa. A inače sam ceo život volila voće, to me je spasavalo. Volila sam voće, salate, mediteransku hranu i nisam mnogo volila balkanske džakonije. Mrzela sam da kuvam, što je sve prirodno. Znači, žene koje tvrde da vole, lažu odmah da vam kažem. To je sve omaž mazohizmu i da naprave sebi neko mesto i značaj. Ovo je priroda i prosto sam dobila ogromnu količinu vremena, a regeneracija nastupila već posle 7 dana, se to vidi na koži, posle 3 nedelje, 2 nedelje na kosi. Ovo su rekli da je trajno opalo i da se nikad neće vratiti, ne od hemije, nego zbog stresa. Bila sam providne glave, ko što vidite, nemam nikakav problem danas. Samo zahvaljujući ishrani. I treće, da, prognozirali su jedno mjesec dana meni života i da ću imati neki bypass, pošto sam imala i Coxsackie virus na srcu. Meni je srce regenerisano, moja jetra je danas biološki stara 35 godina, ja imam 57, a mnogo je važnije da mi je jetra 35. Tako da, mi dok god smo živi, mi stalno pravimo nove ćelije i stalno gubimo stare ćelije. I ako promenite gorivo, vi ćete praviti nove, bolje i to je zapravo taj, da kažem, začin koji čini da vi izgledate mladoliko i da ćete da trajete dugo. Niste imali neke teškoće da se naviknete baš na novi način ishrane? Jel vi imate teškoće kad jedete jabuke? Ne. Dobro, sjajno. Znate, jabuka je upotrebljena u Snežani 7 patuljaka, ne pihtije, zato što je neodoljiva. Isto je u mitu Evi Adamu. Na jabuku naučno dokazano se momentalno luči pljuvački, želite da je pojedete. Da li je komplikovano hraniti se presnom hranom? Da li se osjeća češće glad nego kad? Ne, naprotiv, nema gladi uopšte. Glad se osjeća na ovoj konvencionalnoj hrani jer ona vuče soli koje zadržavaju vodu, šećeri i sve to vas navlači. Organizam ne može da izvuče ono što mu treba i stalno je gladan. Ovdje vi sa mnogo manje hrane, namireni ste, nema gladi. Možete i da jedete i da ne jedete i da jedete kad hoćete, jedna sloboda potpuno, kakvi bavi. Kad pogledate ko je jači, slon ili lav? Pa slon. Šta jede slon, šta jede lav? Slon jede lišće. Prema tome, dok god jedete lišće, nema problema. Kod nas vaš lik se sve češće povezuje sa sve popularnijim Nutribulletom. Pa koja je razlika između Nutribulleta i ostalih blendera? Pa velika, mogu da kažem. Imam jednu kolekciju polomljenih i pokvarenih blendera koji nekako su napravljeni da čim istekne garantni rok prestanu da radi. Nisu sačinjeni za svakodnevnu upotrebu. Nutribullet je napravljen da se koristi svaki dan i više puta tokom dana. On je mali, kompaktan je, možda se nosi na put, ima onu finu čašu, pohlopce, znači za kancelariju, za školu, za sve. On je jako je dobro dizajniran, ali je njegova snaga odlična i ja sam zapravo i pristala da budem deo tog tima kada sam videla da on može da zadovolji moje kriterijume, što znači da razbija celulozu i da, na primjer, list kelja pretvori zaista u prah i da može da melje susam i lan, jer ako se to ne melje, to samo prođe kroz nas, a inače ako to meljete u mlinu za kafu, odmasti se, pokvari se i ovi neće da opravljaju, kako kažu, odmah nije kafa mleven. Prema tome, konačno, jedan blender koji melje sve, koji zaista može, mogu deca da rade s njim. Zamislite, budete mama, imate dete koje samo sebi pravi hranu, pa to je san svake mame, a ne da bude na našoj sisi do 30 i neke godine. Koji vam je omiljeni recept spremljen baš unutra? Nema, svaki je omiljen. Znači, u ovoj hrani nema
nema, da kažem, recepata, nego je to sloboda i kreativnost i svaki sok je neponovljiv. Jer nikad ne možete potrefiti istu količinu banane, limuna, zelenog, ovoga. I ja najviše i volim da eksperimentišem. Evo jutros u hotelu nemam blender, nemam šta nešto malo voća, a znam koliko je bitna ljutina. Ja uzmem toplu vodu, limun i bibera. Nikad nisam biberila limunadu, mogu vam kažem da je ludilo. Znači ovako, šta sam? Biber ubrzava krvotok i super. Nije bilo belog luka, nije bilo ljute papričice, ali čovjek se snađe. I eto, kreativno, ja sa biberom rešim stvari. Inače, uvek je banana, uvek je limun i nešto zeleno. To mi je onako najjednostavnije, a najmoćnije onda mogu da guram na tom soku do popodne. Večeras ste tu u Delti, držite predavanje. Šta i mali mogu... koncert i sviram. Da, da, tako šta, da šta biti... mogu očekivati oni koji dođu večeras? Pa jedno interaktivno druženje, voljela bih da postavljaju pitanja, to je najbolje. Znači, ja ću možda biti provokativna u nekim stvarima, ali imam argumentaciju za to što pričam. Konačno, moja najveća, da kažem, diploma je moje zdravlje, prema tome ako to nije dovoljno da ja nisam kinula 8 godina, da me komarci više ne ujedaju, da imam, mogu da se ljubim s gripoznima, šta dalje pričati. A to je jedna stvar, a drugo, začinit ću sve to sa muzikom i to iz celog sveta, znači ja pevam na nekih 10-15 jezika i to je i na japanskom i kineskom i italijanskom, španskom, portugalskom, tako da ćemo malo da izađemo iz ove zime i da odemo zahvaljujući priči o hrani u tropske krajeve i sa muzikom naravno ćemo putovati. Koliko će trajati cijeli ovaj događaj? Zavisi od publike, ali ja mislim jedno sat i po, ne treba gnjaviti ljude mnogo, ali tako se zove moj program Put oko sveta za 90 minuta. Ako bude malo preko, donela sam i knjige, tako da Podgoričani mogu da na licu mesta i uzmu i pogledaju. To su knjige recepata, ali svaka je i drugačija, i saveta i tako. I naravno, i konsultacije kogo želi da se bavi. Ja se bavim zdravljem, ne bavim se bolestima i kad uspostavite zdravlje, onda bolesti nestaju. I to je možda najekonomičniji, najbolji, trajniji put da se više ne razboljevate. Majo, nakon večerašnjeg predavanja, šta vas očekuje, na čemu trenutno radite? Moji projekti su ogromni. Ja, svake godine imam neki novi plan. Ove godine imam plan koji je vama zanimljiv, jer ste vi ekološka zemlja, a to je da ne pravim đubre više. To znači da recikliram, i to u zemlji koja ništa ne reciklira, da recikliram sve, uključujući i garderobu. Donela sam odluku samo u second handu da se oblačim, više ništa novo neću kupiti. Sve kore koristim da pravim deterđente svoje, pravim svoje šampone, svoje omeksivače za kosu. Inače, žena preko kože unese za života 350 kg otrova, odbijam više te otrove. Tako da meni, pošto jedem tu presnu hranu, ja ni nemam otpada. Nabavila sam komposter u sred grada sa kalifornijskim glistama koje jedu moje đubre i prave najdivniju zemlju. Zemlja se vraća u zemlju. Stvari kosmički, kad gledamo, mnogo je važnije biti glista nego čovjek, jer čovjek uništi planetu, a glista stvori zemlju.